Đinđić pokojni nikad ne bi s ovima pravio vladu. S Dačićem da pravim, ide na Cecinu, na Arkanovu svadbu, sa Dačićem da pravim vladu. S kim da pravim? Dačićem da pravim vladu. S kim da pravim? To što kažeš, Koštunici ima si gore. Pa nema većine, ljudi o Koštunici, ali ovaj i tera protiv Evropi, sad red. On jadan mora s nekim. Sad, ajde, šta bi ti radio? Upali smo načinu. Šta bi ti radio? Ne bi ni ti ja mogli pametnije. Ništa. Čak ni ti ni ja ne bi mogli pametnije. Može. Kod nas i oprilike ide Amerika na to da nam uništi komunizam na taj način da nam parča teritorija, da nam uzme sad i Vojvodinu i Sanđak i da ostane jedan mali deo u tom sistemu i da nas ekonomski uništi, da ne guramo nigdje, da ne probole, ali imamo otprilike ide na taj način da uništi komunizam. Uništava nam komunizam preko Dačića, uvaljuje nam Dačića. Kako ste?